Ono što ja želim da kažem ispred udruženja Forum Artistikum, koje se javlja kao producent ovog filma, je da smo mi, evo, treći put u Pirotu, pre svega zahvaljujući istorijskom arhivu Pirota, ali još dve ustanove su podržale u večerašnju projekciju, to je Dom kulture u Pirotu, gde se mi sada nalazimo, i Narodno pozorište u Pirotu. Posebnu zahvalnost dugujem učenicima gimnazije u Pirotu, kojih je ovde, vidim, u najvećem broju. I ono što mi je drago je da publika u Pirotu, u svim onim povodima, mi smo ovde prikazivali još neke dokumentarce koje smo uradili u produkciji Forum Artistikuma, Kraljevski top istorija Srpske krune, onda Čuvare i tako dalje, sve to zaista bilo prihvaćeno. Verujem da će i ovo da vam se dopadne, a kako je gospođa Kostadinović rekla, posle projekcije ovog filma, gospodin Dejan Dabić i Jelena Stojanović će odgovarati na vaše pitanja i na vaše možda sugestije i utiske. Hvala vam puno.